Boże. Da. Jebać pas mam. Skos! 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 O mój Boże, skos! Mini Burks! Mini Burks! Misty so that you beat... Misty so that you beat clean, okay? Shut the fuck up! Oh, nikad neće, nikad neće... Hey, guys! Fuck this bitch! О мой боже! О мой боже! О мой боже! Что твой гранат улел? А вот факс это угодно. Хай! Ага, окей, плани, я к нам. Jel ja te, jesam ja sus? Hell no. Nah. Ti bi ti bio sus. Jesu joj sus. Plaćem! Sam se sjećam tvojih good night homie kisses. Jednak još, još sam ja sas. Oh man. Nije mi dobro. Daj mi minutu. Ovo je lik. Kis ti ja. Ja hodala po ulicama Zagreba. Ja bila kill stila. Nek dođe u Tesla, dođe Banušić ovak man. Ja bila stil kila u Zagrebu dok živila. Ja imala čiva. Ne znam pošto ja majčanin. Ja ne mogu... What the fuck? Ja ne... A ver... Trvo... Glava... A, moj trvo... Pentuplo nekde... Čekaj, Luka, koliko si treba da rekao da štedim Skystone-a? Uff, Skystone-a pun kurac, šta više možeš? Tisuću. Skystone samo se, uff, ja sam mislio onak da ćeš reći 18.000, ali da. 18.000 do 8.000 ti je onak optimal imat uvijek. Za kaj se koristio Skystone? Refreshanje shopa mainly. Jel onda možeš kupit bookmarks i ta zaranja? Jesi skužio kill stila? Da, ja onak, jel ti to objašnjavaš stil killa? Kako igrat game? Ja se ispričava, vi bila moj nadglednik. A, sam ružel. Opa, kill stila, double killa! Moj novi albuma! Čekaj, da je bilo pa ovak moj da... Jesam! Kila, tamo ne kila! Oh man...
Fuck se, klik, ja plaću. Fuck, ne mogu biti. Zamišljam ga, znaš, ko Švarc kada izgleda ko pun, samo više ono, fakt, ono neka... Izgleda ko pun to. Puls. Ono, kada... Samo ga zamišljam tako, samo sa goatee nekim shady as fuck. Mene sa goatee zamišljaš? Ja, pa da si stil, ko stil killa moraš imat neki stajl. Stil killa! Ti bila stil killa! I to je zlupi. Oče da bih pentuple? Ja nema. Znači, actually, toliko mi je žao moje mame, kaj actually mora radit sutra. Ja se tu smijem ko konj, već mi je tri puta izašla, onak da se stišam. Stil killa. Stišaj! Stišaj! Stišaj killa! Ne možeš, ne možeš naređivala stil killa. Stil killa, vrhlanca! Da si rekla stil killa! Očita ti imam upucana! Stil killa, nikad pizda bila! Nikad unutar pista bila. Daj mi to malo što napravit ćemo stil. Očekaj, će biti back, please, please, fuck you. Ej. Čekaj, ne, zgasio sam igru, slušaj. Ale me sjebo, what the fuck? What the fuck, ale? Ale fully evolvo, on je sad AI. Aha, okej. Snimim jo. Ja mogu ja s vama igrat, jer... Plan je. Ali istina je, navodno. I... Zašto mi pričamo? Muči me, okej. Okay. Šta te muči? Muči me zašto to tako, zašto ja ne mogu istrenirat svoj pimpek da mi bude duži. Ej, Leo. A ja ću vas ostavit da... Ali, takav je tajming bio. What the fuck, Rhino? Svitek! What the fuck? Svitek! Vrati se gore odmah! Kako si glup! A kak sam to uspio uopće? Pozi samo! Svitek! Fucking auto! Kak si glup? What the fuck are you doing? Ja samo uživam u rewardsu od imanja. To si s***a. Ja ono gledam, da ino zna igrat futsu, zna finte. Ko je rekao da ne zna? Da, Karlo najbolje. O, uško, to sam vidio sa strane! Fuck. Fucking... ajde. Probajte sa kamenjem ili nešto, puknut možda će past. Nisi me primio. Yes. Ups. Ne, krivo sam se boja! Boja je igitao! Oh, nice kitos. Nice brki. Geron! Imaš ga, imaš ga, outplaya ga. Brki! A fuku je! Ali njegovi basic attack-ovi me damage-aju, kaj da ja radim? Kaj je lik? Vidi ga!
As an animal, you gay. Your mom get cancer. Ozbiljno, Vučko. Vidio sam to. Cross low. Wow. Oh, ja sam ga jumping hit! Gdje se događa? A oni su dole. Volt to kick samo. Volt to kick samo. Idemo je pobaći sve tri flash. Šta sam ja upravo witness? Koje su fucking odli?